Mnogi nas napadaju što se nikada u emisiji nismo bavili šodrošem i to pravdaju time da nas taj šodroš navodno finansira, pa kao ne smemo da udarimo po njemu. Čak nas nazivaju i nekakvim šodroševcima. Ne, pardon, to je Soroš. A šodroš je naravno šuma u kojoj se Novosađani, ekološki aktivisti i generalno ljudi zabrinuti za očuvanje prirode bore ovih dana protiv početka radova na izgradnji mosta. Šta im smeta most? Ko napada prirodu? Bije li policija? I koja je uloga Kineza u celoj ovoj priči? Reće nam jedna od srčanih i hrabrih šodroš borkinja, aktivistkinja Marijana Mutavčijeva. Dobro večer, Marijana, dobro nam došla. Dobro večer. Aktivisti poput tebe skoro već dve godine, jel tako, se bave problemom novosadskog priobalja, odnosno promenom namene tog zemljišta iz sportsko-rekreativnog, jel to zvanično, jeste, u stambeno. Zapravo uopšte gradske centre, to je ono kao... Šta je sporno u tome, je li u pitanju neka muljavina i šta to znači za prirodu, šumu, ljude, bubice i ptice? Pa sad, znači, sad most je konkretno sada problem. Konkretno sad je most. Ali cela priča zapravo ide od te promene i od uništavanja čitavog tog priobalja koje bi praktično predstavljalo jedan stambeno-poslovni kompleks i od čega ne bi ništa prirode praktično ostalo. Takođe, jedna plaža po kojoj ljudi šetaju treba da se pretvori u veslačku stazu, što je isto problem da se zatvori dotok vode iz Dunava, tako da bi to na ceo taj ekosistem prilično loše uticalo. Takođe, problem je i sa sečom šume. To nisu neke šume. Znate, nama su se ti ljudi iz Millennium Teama jako smeli kad smo rekli mi čuvamo šumu, kao to šuma. Kao da, ali mi u Novom Sadu bolju šumu nemamo. To su jednostavno te priobalne šume koje su takve kakve su. Nisu to one planinske šume. To su sasvim drugačije i vrsta biljaka i vrsta drveća. I naravno je jedan jako veliki problem što bi se taj ekosistem koji broji preko 200 zaštićenih i strogo zaštićenih vrsta sigurno uništio. E sad, zašto je sporna konkretno izgradnja mosta? Mostovi, kao što svi znamo, Marijana, povezuju ljude. Naš jedini Nobelovac Ivo Andrić je pisao o mostovima. Ja sam nekada umeo da napravim most, sad bi se ušinuo. Zašto vam smeta most? Nama most ne smeta. To se pravi jedna zamena teza u javnosti. Nama smeta mesto na kojem je most. Znači da je most kilometar, dva, tri, pet uzvodno, ne bi imali nikakav problem. Takođe treba da napomenem da mi 40 km uzvodno, znači od granice s Hrvatskom, nemamo ni jedan most. I zašto je sad baš taj most toliko potreban tu, preko Šodroša, to je poslednja prirodna oaza, to je problem. Kad se već cida jedan još. Izvinite, a zašto je potreban baš tu? Imate li saznanje? Pa sad ja ću reći ono što ja mislim, ali ja mislim da je to jedan amortizer za ceo taj kompleks koji treba da nikne na području brodogradilišta, na području Mornarice, koji se pežorativno naziva zbog Beograda na vodi, Novi Sad na vodi. Pežorativno, kako pežorativno? Ima li šta lepše od Beograda na vodi? Pa tu su nekad bili pacovi, narkomani i zmije. Dobro, šalim se. O vama, aktivistima, smo od strane predstavnika vlasti i pripadajućih im medija čuli da ste lažni ekolozi. Vi, ako se negde prepoznate, vičite. Zgubidani. Da. Da ste strani plaćenici. To standardno. Dobro. Da ste protiv prosperiteta. I razvoja grada. Ima li još epiteta koje nismo pomenuli? Ima. Šta ste još? Eko džihadisti, ljubitelji ptica, šutači pasa, a boga mi danas smo i antimostari osvanuli kao u medijima. Autor je predsjednik Srbije, Vučić je rekao da ste antimostari, što je potpuno novo. Od kada datira ta vaša patološka mržnja, Marijana, prema mostovima? Zanemarite pitanje, zanemarite pitanje, nemoguće. Nemamo odgovor. Meni taj most jako odgovara, ali prosto samo da se malo pomeri, ako može. Policija vas ovih dana, videli smo snimke, malo i bije, malo vas i privodi, protiv vas se malo vode i sudski procesi. Sudije vam govore da ćete, citiram, naučiti lekciju do kraja života, kraj citata. Pitanje je, šta vam, Marijana, to treba? Zar nije lakše ne činiti ništa?
Evo, ja se pitam svaki dan, verujte mi. Znači, svaki dan se pitam šta mi je trebalo ovo u životu da skrckam 8 godina, ali nisam samo u pitanju ja, u pitanju smo svi vi, ono kao, ne možemo više da izdržimo, kada će to da prestane, ali prosto ne možete neke stvari koje ste započeli, koje ste obećali ljudima, mi smo zaista obećali da ćemo to isterati do kraja, pa kako bude? Mislim, prosto mi iz neke odgovornosti prema svim onim potpisima, primedbama, mobilizacije građana. Mi moramo taj posao da završimo, a i moramo da živimo ovde. Mislim, šta ćemo da dišemo, gde ćemo da šetamo, idemo. Mi starimo, mi nismo više mladi. Mislim, imamo tamo najviše aktivista u kampu, zapravo nekih penzionera koji su zaista zabrinuti za Šodroš, jer njima kažu idite šetite. Pa gde će da šetaju ako sve poseku? Mislim, da. Mi na Keju nemamo hlad. Nemamo hlad u parku, mi imamo ćelove parkove. Tako da prosto i prema sebi i prema građanima koji su nam ukazali to neko poverenje i prema svoj deci imamo obavezu da istrajemo u toj borbi. Pa kako god ona završila, barem ćemo biti čisti pred sobom. Mašine Millennium tima stigle su na obalu Dunava, na Kameničku Adu. Radnici su počeli da krče taj deo šume. Tu su naravno i Kinezi koji su u mogućnosti da u rekordnom roku izgrade most, jer što se kaže, grade ko Kinezi. Koji će biti odgovor vas aktivista i imaju li priroda, šuma i čist vazduh šanse u borbi protiv ovakvog progresa? Pa moraju da imaju šanse. Mi nemamo šanse ako ne imate šanse. A mi bi pozvali sad sve građane da nam se priključe na protestu koji će se desiti sutra. U nedelju. U 16 časova na krivini kod brodogradilišta. Ispred Šodroš Survivor Camp. Marijana, hvala lepo. Mislim, drugarice i drugovi, da nam svima ostaje sve manje izbora i da će uskoro postati neminovno da svi zajedno, kao nekada naši dedovi, odemo u šumu da se borimo. Mada ja bi radije bio ilegalac po gradu. Tu se bolje šunjam. Srećno na nastavku borbe, Marijana Mutavčijeva. Hvala. Pozdravite. Hvala.